Zoran Đinđić je bio posle 5. oktobra... Sad mora neko da... Moram po jedan razgovara. Evo, gospodine Parović, izvolite. Ako mogu samo. Zoran Đinđić je posle 5. oktobra, za mene spornog datuma po mnogo toga, ali postao premijer ove države i pobedio je na jednoj... 2001. posle. Tako je, posle 5. oktobra, dakle 27. januara na Savindan 2001. godine su formirali vladu i Zoran Đinđić je takođe primer čoveka koji je određene svoje političke stavove promenio. Dakle, Zoran Đinđić je, kada je došao na vlast, rekao neposredno pre nego što će biti ubijen, nešto slično što je juče rekao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i ja se nadam da naravno epilog toga neće biti isti, to je uveren sam obzirom da se svet promenio. Zoran Đinđić je rekao krajem 2002. početkom 2003. u više intervjua, više nastupa pred domaćim i međunarodnim medijima da ne možemo da damo Kosovo, da nije normalno da damo sve za ništa, da ne možemo da odvojimo procese na Kosovu od procesa u Republici Srpskoj, da ne možemo da dozvolimo šiptarskom prljavom kapitalu da kupuje po Srbiji i da srpska politika ne sme da bude odvojena od nacionalnog interesa. Pre toga je započeo, odnosno nastavio izgradnju hrama Svetog Save i pre toga uveo veronauku. Samo da zaključim. Ako je jedan Zoran Đinđić, koji je bio po svemu liberalan političar koji se zalagao za Evropsku uniju, političar koji je iz moje vizure konzervativnog čoveka, tako je, nije se mogao svesti u nacionalistu. Ako je Zoran Đinđić mogao pred sudbonosnu dilemu Kosovo dati mu nezavisnost ili ne, odabrati da ne da nezavisnost, po mnogim stranim analitičarima je tim potezom platio glavom, jel tako, da su ubili zbog toga. Po mnogima. Ako je Zoran Đinđić, čekajte, ako je Zoran Đinđić, evo zaključit ću, ako je Zoran Đinđić mogao, izvinite, ako je Zoran Đinđić, čekajte, ako je Zoran Đinđić mogao, to da kaže 2003. godine, a vas priliči. Kako ti nije sramota? Sad već krećemo da zaoštrava, nećemo. Kako ti nije sramota? Evo, treba te bude sramota. Pa čovjek je poginuo s tim rečima. I tebe nije sramota. Da bi Niš prodat bio... Poginuo sa tim rečima i tebe nije sramota to da kaže.